Imam ili pitalice brze za Vuka i za Jovanu. Idemo prvo za Vuka. Ja, Isus. Ali mislim, idemo, krenut ćemo sa Zadrugu, to je poslednje, koja je, mislim, najgori čovek, je li tako, koji je u Zadruzi za tebe, po tvojom mišljenju. Idemo. Nudimo ti ili. Pa šta da gledam tam? Aha, okej. Najgori čovek? Da. Jovana. Jovana ili Filip? Jovana. Zašto? A, zato što, pa što da ne? Mislim... Evo u najavi mi već stiže od preko 50 ovih fanpage-ova, mentalaca, da, sram te bilo, standardno ono glupo, ali dobro, kako god, okay. Moje mišljenje, voleli ga, ne voleli ga, moje mišljenje i to je to. Dobro, Jovana ili? Ša. Pa ne, nema šta dalje. To je to, čekaj, kao ga još imamo u ponudi, ša ili? Ša. Tara. Tara uopšte nije loša devojčica, ona je samo mlada, ima koliko, 18-19 godina, dete ko dete, ja sam bio dete, svi smo mi bili deca, Sergije je dete, tako da, šalim se, znaš, nije ona toliko loša, samo još uvek nezrela u nekim stvarima, ali opet godine ko godine. Tako je. Ali eto, tu je ovaj, ma nema šta. Ša, jel to, jel imamo još nekoga ili je ša jednostavno pobedio? Džukac, baš džukac. Upoznao sam mnogo loših ljudi u životu, on je jedan od gorih ljudi koji sam upoznao u životu. Bože. Čovjek koji toliko laže, koji... Da, dobro. Kome ništa u životu nije sveto. U stvari, svete su mu pare. Bitne su pare. I moja neka bila teorija... Opet ja o Zadruzi. Dobro, Bože moj. Razumem. Da, kad je Tara izašla, pa je on kao raskinuo s njom posle 3 dana zbog hipotetičkog dečka, nego kad je rekao platit ću ja njenu kaznu, pa kad se proračunao 50.000, bolje ja da ništa ne plaćem, raskinem ja sa njom, ima ona novog momka, neću ja budem s njom, tako da se tu sve radi oko para, to je neko moje mišljenje, ali Bože moj, dobro, neki on meni živi zdravo.